Čuveni Paulo Coelho kaže, moraš se privići na malo tuge u životu. Nećeš znati šta je prava sreća ako ne budeš mogao čime da je uporediš. Tu je i ona čuvena Dučićeva. Ko misli da je srećan, on je zaista srećan. A i kineska poslovica, dan bez sreće je izgubljen dan. Definicija sreće je mnogo i taj pojam je relativan. Ono što je za nekoga sreća, za drugog nije i obrnuto. A nas je zanimalo kako naši sugrađani gledaju na sreću, te smo ih pitali šta im je u poslednje vreme život učinilo lepšim. Odgovori koje smo dobili bili su emotivni i nadasve iskreni. Kad smo zdravi, kad smo dobri, šta može da bude lepše? Od toga nema ništa lepše, kad je čovjek zdrav, dobro, kad je porodica zdrava, dobro, svi su napredni, to je bitno, a sve ostalo je manje bitno. Svega će biti, kako kažu naš narod ovde, svega ima, možda se kupi sve kod Kineza, samo zdravlje ne može. Sve ostalo možda kupiti. Zdravlje nema gde da kupite. Pa to što ćemo ženja da počne pravimo kuću, imamo svoj dom. Što sredim stan, što sam u svojoj zemlji i ne interesuje me ni more, ni ništa me ne interesuje, samo što sam došla ovde u svoju zemlju i u svoj stan i eto. Ja sam golubar, učinilo mi, napravio sam dobar rezultat golubarski, bavim se golubarstvom, naučio sam dosta mladi. U poslednje vreme je život mnogo lepši nego kad sam bio mlad, a ovi se mladi stalno žale, nije im dobro, a svi teraju kola. Ja kad sam bio mlad nije bilo jedna kola u selu, eto. Ulepšao mi život, star sam, jedino to ne valja. Učinilo mi lepši život zato što sam dobio sina, dobio sam dete. Sad sam mnogo srećniji čovek. Radim i to me čini, ispunjava me to srećnim što radim i za čega radim i za koga radim. I to je to. Poenta je priča da čovek bude punim plućima da može da diše. Dok nisam dobio dete, nisam znao šta je život, ali sada već znam. Sve, moj muž i deca i sve, znači ćerka mi se mlađa upisala u srednju školu, bila sam na moru, muž mi je, sve mi je super.